Pre 25 godina objavljen je prvi broj časopisa za matematiku i informatiku Prirodno-matematičkog fakulteta u Novom Sadu, Tangenta. Tim povodom organizovano je matematičko slavlje. Jedan od osnivača časopisa Tangenta, on je krenuo baš iz Novog Sada, zato se i danas ovaj skup dešava ovde. Nekada je postao matematičko-fizički list za celu bivšu Jugoslaviju. Sa raspadom Jugoslavije ostala je Srbija bez časopisa matematičkog za srednje škole i tako smo 95. se odlučili da krenemo. Koncepcija časopisa se nije bitno menjala, mi smo imali kao uzor svetske ugledne časopise takve vrste i onda smo pokušali da ih na neki način imitiramo u meri u kojoj smo mogli, pošto su oni, njihove redakcije su bile na daleko višem nivou nego što je naša, ali mislim da smo u određenoj meri uspjeli. Časopis je namenjen mahom učenicima srednjih škola i njihovim profesorima, možda u nekim segmentima je išao iznad proseka, ali prosečan učenik je mogao da bude čitalac i da većinu tekstova razume. Jubilej je proslavljen svečano promocijom kataloga svih naslovnih strana Tangente, kao i dodelom nagrada najuspešnijim takmičarima. Moje ime je Vukašin Đinović i završio sam prvi razred u Jovinoj gimnaziji i osvojio sam ove godine prvu nagradu na okružnom takmičenju iz matematike. Problem malo što način koji se prezentuje matematike predstavlja učenicima ne daje se dovoljno značaju nekoj primjeni i to ću baš probati danas da ispričam, da zapravo se to koristi više s neka smara nekom teorijom i nekim suvim formulama da đacima nama nije toliko jasno šta će nam to i to je zapravo jako dobro pitanje. I moje interesovanje za matematiku pa datira od osnovne škole i mislim uvek je bilo tu i uvek me zanimala, tako da i u srednjoj školi sam nastavio. Krajnji cilj jeste da postanem profesor matematike i ako to bude pogodno da se vratim ovde i učim o tome. Organizatori obeležavanja jubileja su Društvo matematičara Srbije, Društvo matematičara Novog Sada i Prirodno-matematički fakultet u Novom Sadu.